Opšta polemika za stolom. Voditelj Darko Tanasijević pristigao je na velelepno imanje u Šimanovcima kako bi učesnicima treće sezone reality programa Zadruga postavio pitanja koje gledaoce najviše zanimaju. Prvo pitanje bilo je za Vladimira Tomovića. Kažeš da Minu gledaš kao prijatelja, a pobegao si od nje zbog mame. Da li ćeš isto uraditi i Dragani? Nisam se odvojio od Mine kada mi je mama u pozivu rekla da se od nje pomerim. Nisam se tada sklonio, ovdje svi to znaju. Sklonio sam se od nje kada me izdala kao prijatelja, sklonio sam se od nje u smislu intimiziranja. Mnogo puta se pokazalo da nisam poslušao mamu. Moja majka zna da ja nemam sreće i ljubavi, zato me iznenadilo to kada je rekla za Minu. Pre nego što sam ušao ovdje, rekla mi je da će me podržati u svemu, tako će biti i za Draganu. Ona će doći ovdje za novu godinu, rekao je Vladimir i dodao. Ukoliko bih ja bio srećen sa Draganom Mitar, nema te osobe koja bi me od nje razdvojila, rekao je Tomović. Dalila Dragović zamolila je Vladimira da je odgovori na pitanje da li će majka prihvatiti komplikovanu Draganinu situaciju što je razvedena i ima intrigantan odnos sa Edisom Fetićem. Ne živim u okruženju gdje sve bajno i sjajno, ali ima razvedenih žena. Moja rođena sestra je razvedena, tako da ne mislim da će moja majka zameriti što Dragana ima dete i što je razvedena. To bi značilo da ne podržava ni moju sestru, objasnio je za drugar. Ne vidim razliku da će Vladimirova majka prihvatiti Draganu kada nije prihvatila mene. Meni je Vladimir u mnogo slučajeva govorio da me voli, pa evo šta je sada ispalo, istakla je Mina Vrbaški. Mnogi zadrugari tvrdili su da je Tomović bio zaljubljen u Minu Vrbaški, a da se njihov odnos promijenio kada mu je majka sugerisala da se udalji od nje. Također nekolicina zadrugara je istakla da ne veruje da će Vladimirova majka prihvatiti Draganu koja je u daleko komplikovanijoj situaciji.